Da li taj projekat Otvoreni Balkan ima uopšte više podršku bilo koga sa Zapada, ukoliko uzmem u obzir saopštenje šefova diplomatije G7, u kojem isključivo daju prednost velikom procesu? Pa kao što smo u prilici da pročitamo poneku podršku koja se upućuje i inicijativi Open Balkan, rekao bih na jedan uopšte način koji podržava regionalnu saradnju. I bilo bi, rekao bih, krajnje naopako, ne podržati sve što je konstruktivno na planu regionalne saradnje, prije svega na planu regionalne ekonomske saradnje. Ali u ovom slučaju zaista se postavlja pitanje čemu alternativa nečemu što je jako dobro trasirano, što je, kao što znate, dobilo punu valorizaciju upravo na samitu berlinskog procesa u Sofiji. Dakle, tamo je i definitivno usvojen neki akcioni plan za dostizanje zajedničkog regionalnog tržišta. Dakle, mi pričamo prije svega o toj ekonomskoj saradnji. Ja zaista mislim da tome ne treba alternativa. Zato, dakle, ne uznemiravaju me podrške bilo kojoj regionalnoj inicijativi, ali kao racionalan čovjek uvijek se opredeljujem za ono što će biti inkluzivnije, što će okupiti sve zemlje regiona, što će počivati na evropskim standardima i što će, kao što sam kazao, biti komplementarno sa našim osnovnim ciljem brzog dostizanja članstva u EU.